Bog, dragi gledatelji, evo Bog, Saša maše. Danas imam jednu super poslasticu za vas, a ni Saša još ne zna šta imam iza leđa. Saznat ćemo. Tada! Donijela si svoju pilu, svaka čast. Svoju pilu sam donijela, koju sam kupila upravo ovdje u Santa Domeniki. Moj novi MacBook Pro 13-inčni. Oprostite, malo sam uzbuđena jer mi je novi i onak super sam, kao frajerica sad s njim. Pa sam ti ga donijela malo da ti ga pokažem. Danas ću više tebi pričat, se slažeš? Pa da, evo koristiš ga već par dana, pa reci nam kako to izgleda u praksi, prije si imala neki stari spori laptop Pa da, upravo to. Mislim, znaš, ja ću ti to reći iz svoje perspektive. Naravno. Djevojke, koja je upravo otkrila novi MacBook Pro. Ti sigurno više znaš o njegovim specifikacijama, pa ćeš mi reći, odnosno našim gledateljima, malo više o tome. Naravno. Ali evo ja mogu za početak reći što se tiče njegovog vanjskog izgleda prekrasan, lagan, nosim ga ako bilježnicu, onako, ili idem na sastanak, ili idem na kavu s curama, nosim ga u birc, baterija mu traje dugo, znači ja sam preporođena sa ovim laptopom. Prekrasan je, lijepo, znači aluminijski, tako je. Nema tu plastike ni u tragovima. Ništa, oduševljena sam sa tipkama, pogotovo. Ugodna je, jel? Ugodno je, jako, mekano. Ja ne znam, prije sam imala jedan kompjuter koji je već dosta star i bio je veliki 17-inčni, znaš, jako ga, bio je težak, teško sam ga, nezgrapan, teško sam ga nosila svugdje sa sobom. Sad ovaj stavim bilo gdje, mogu se okrenuti kako hoću, lijepo mi stane u krilo, prezadovoljna sam. A ono, naravno, što je najbolje od svega, užasno je brz. Znači ima 8... Da, baš sam ti reći. Znači ovo je 8 GB model, on ima Intel Core i5 procesor, znači to je vjerojatno brže od većine stolnih računala koje ljudi imaju doma. Nisu više laptopi spori. Ima SSD disk od 256 GB, znači sve se učitava izuzetno brzo. Tako je. I naravno ono što je trademark, izvrstan ekran. Znači to je ekran ko na najfinijem televizoru, ti pod kutom nekakvim, slika se uopće ne mijenja, znači boje, sve ostaje super. Svaka čast, zaista si odabrala jako dobar laptop. Jel da jesam? Evo vidi, ovo ti je moja web stranica, XOXO Sonja. Jesi ju već vidio prije? Jesam. Kako ti se sviđa? Fora je. Di su oni dijelovi s bikinijem? Gle, molim te, nema bikinija, samo moda. Okej, moram pitati. Samo visoka moda i vlogovi. Pogledaj boju, molim te, pogledaj rezoluciju. Znači, moj blog nikad nije bolje izgledao, ni na jednom kompu do sad. I znaš šta, onako, full je šarmantan i fotogeničan. Ipak sam ja modna blogerica, ja moram paziti na estetiku. Nešto što se dopada. Tako je, da. Da, ovdje je 2560 puta 1440 rezolucija, to je kao na kvalitetnom 27-inčnom monitoru. Ti kad to skupiš, te piksele na 13 inča, dobiš zaista vrhunsku oštrinu. Ali sam prikaz boja i kontrast, to je IPS ekran vrhunske kvalitete. Znači bolje trenutno ne postoji na prijenosnici. Ne postoji, da. I moram ti reći da sam totalno preporođena. Evo, tu ti puštam najnoviji video sa svog YouTube kanala, da vidiš kako izgleda dobro i videi. Uglavnom, gle, uvijek držim ovako otvorenih par tabova gore, da, jer znaš, to mi ipak za posao mi je bitno, da su mi stalno svi otvoreni na starom kompu, sam ih imala tako puno otvoreni i onda je jednostavno spor, dugo ih otvara, znaš, to je ono nešto što me nerviralo i stvarno gubiš puno vremena. To dolazi do izražaja i brzina procesora, ali i 8 GB RAM-a, ti ćeš njega teško zagušiti. Može da otvoriš još Photoshop i nešto i dalje će ti to sve raditi. Ne, sve ono... Lijepo, glatko, znači to je zaista... Sviđa mi se jednostavno, da, onak, znaš, dođem, nešto drugo radim, otvorim ga i on odmah radi, razumiješ? Kako ti je bilo privikavanje na macOS? Ništa. Ti si s Windowsa došla? Ja sam s Windowsa došla i mogu ti reći da nisam imala nikakvih problema, zaista. Evo, gle, imam tu fotos, video, naravno App Store, sve što mi treba, to imam. Super mi je ova fora kad ovako se dođe sa rukom pa ti se... To su sve sam ušla, te cake, da. macOS-a koji imate svoje... Tako je, da. Zaista lijepo rješene stvari, ne? Ne znam, evo, jako sam zadovoljna i estetski i funkcionalno. To je moja nova beba.
Ako Jesi se mogu tako pomno izraziti. birala kad si kupovala novi laptop? Znaš što mi je bilo bitno? Definitivno sam htjela MacBook. Bilo mi je bitno, nečkala sam se između Aira i Proa. Kao što vidite, ovo nije Air, to je znači 13-inčni Pro. Air je mrvicu tanji. Između njih sam se kolevala, ali ovaj je ipak puno brži. Ima bolje performanse. Dobro si odabrala. Da. Bolje zapravo po svim parametrima, ako možeš preživjeti to što je malo tanji. Ništa, znači ono. A opet s druge strane nisam htjela onaj veliki od 15-inčni jer sam si mislila dosta mi je više tog velikog kompjutera, želim... Prijenosno nešto. Da. Da, ovo je optimalna veličina. Mislim, Sonja, sigurno svaki čas... Sigurno sam da sam odabrala savršeno. Prije nego smo krenuli, prije nego smo se poznali, ali mogu ti reći da si napravila pravu stvar, ovo je zaista super kompjuter, ne samo za dame, za bilo koga. Nije bez baja jer je skup, znači realno to je veliki iznos novca, ali to je zaista vrhunski premium laptop, svaka čast. Hvala ti, Saša. Dobra kupovina. Da, pa ništa, evo, baš mi je drago da sam mogla s vama i s tobom podijeliti sve ovo i ti si mi sad još neke stvari objasnio, stvarno je jednostavno i jako sam zadovoljna. Evo, mogu reći da sam preporučena, pa preporučam svima vama. Ništa, Saša, hvala ti i vidimo se naravno u nekom skorih videa, šaljemo pusu i bye! Pozdrav, bok!